pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, dobro veče, dobro došli, zdravo, živo i veselo. Pozdrav svima širom sveta, a moram priznati da sam pomalo na početku ovog našeg drugog druženja sa gospodinom Asom Radojičićem još veseliji. Za ovih 7 dana ja sam dobio takve komentare na mom Facebook profilu, na svim mogućim društvenim mrežama. Posle emisije ljudi su mi rekli: jao Bože, otkad ga nismo videli. Pa, javlja mi se ovaj iz Amerike, ovaj iz Kanade, ovaj iz Australije, ovaj sa juga Srbije, ovaj se javlja iz Vojvodine, ovaj kaže snimali još. E pa, reko, ljudi, moram uraditi još jednu emisiju. I zato sam ja odlučio da i večeras pozovem u emisiju gospodina Acu Radojičića, legendarnog tonskog snimatelja. Evo i drugi put. Dobro, ti meni došao u emisiju Pesma kao lek. Bolje te našao i hvala ti na pozivu. I bit ćemo sigurno u ovoj drugoj emisiji još raspoloženi, jel tako? S obzirom da na sjajne odjeke posle ove naše prve emisije. Ima jedna stvar, da mnoge zvezde u prošloj emisiji nismo spomenuli. A trebalo bi nam ne dve, nego 22 emisije. Mnogi će se možda pitati, ovako, moji muzički gurmani i moji, ajde da kažem, redovni slušaoci i gledaoci, zašto ja večeras ne pokazah nijednu ploču? Slušajte, ljudi. Za 10. deo Acinog repertoara, samo za 10. deo, znači za svaku 10. koju je on snimio, trebao mi je jedan kombi, minimum. A da ne pričam sve, tako da nije bilo šanse, znači je bilo šta da ponesem, ali je zato moj prijatelj i legenda Aca Radojičić doneo nekoliko, čućete i videti, u ostalom, čućete u priči, a videti u slici i reči, uspomene, ja bih rekao, u crno-beloj varijanti. Ali to ćemo ostaviti za malo kasnije. Nego, poštovani Aco, zanima me ovako, pre nego što sad opet krenemo ovako sa tim legendarnim imenima, malo da se vratimo mojoj prvoj ljubavi, radiju. Ti si ušao u Radio Beograd koje godine? Ušao sam 1. jula... Sećaš se i datuma? Kako da ne. 1. jula 1958. Znači u godini kad je, čini mi se, proradila i televizija Beograd. Jel? Ne. A jeste, ona je proradila. Pa te godine proradila. Ona je, da bome, u avgustu. Upravo tako, da. Upravo tako. Jeste. Znači, možemo da kažemo da si ti praktično radijski i televizijski čovek od početka, da tako kažem, te legendarne naše državne, nacionalne institucije, Radio-televizije Beograd. Ali, ono što mnogi ne znaju, ti ne samo da si obeležio istoriju, ja bih rekao, onog drugog legendarnog beogradskog radija, a zato se i zove Studio B, ti si čak jedan od osnivača. Jeste. Ajde u nekoliko rečenica. Pa pazi, sve što je krenulo sa Studija B te 1970. 70. je krenuo Studio B, tako. Krenulo je preko mojih prstiju. Nemoj da pričaš. Jer ja sam došao 15 dana pre početka. Taj početak je bio 1. april i svi su mislili da će to da bude neka zafrkancija. Međutim, to je bilo ozbiljno. Mi smo krenuli u 1 popodne. I ti bio tu kad je prvi put... Pa ja sam... Se pustio u etar, a ti si ga digao u etar. Ja sam otvorio mikrofon. Jao, de me nađe. Da. De me nađe, čoveč. Da. I prve džinglove, to u životu... Ja u Radio Beogradu to nisam imao da se peva.
o radio stanici. Da. Kako be? Slušate sada Studio B. Znači, Studio B je bio jedna velika pretretnica. Slobodno možemo da kažemo u radiodifuziji. Jeste. Apsolutno to potpisujem. Ali vrlo interesantno je to što smo mi bili udaljeni vazdušnom linijom 500 metara od Radio Beograda. Da. A velika konkurencija odmah. Tako da... To moraš priznati. Ja znam, i moji kolege su mi rekli, na svakom spratu u Radio Beogradu je bio veliki tranzistor, gde se slušao Studio B, pa, da vidio šta je to, kako je to čudo. Šta je to drugačije? Jest. Šta je to drugačije? Zato jeste B. E sad ovako, čija je ideja da se taj radio nazove Studio B? Pa ideja je jednostavna, zato što je Borba bila osnivač. A on je List. Prvo emitovanje bio iz Borbe, je li tako? Ne sa Beograđan. Da. I osnivač je bio... I osnivač je bila Borba. Novinsko izdavačko preduzeće Borba. Da. To da. Je bio list Socijalističkog saveza Jugoslavije. Radnog naroda Jugoslavije, jesno. I naravno ja... I koliko se sećam, prvi novinari Studija B su zapravo bili novinari Borbe, je li tako beš? Iz Borbe i moj pokojni novost. Pobratim koji me doveo tamo, pokojni Aca Kostić, Bog da mu dušu prosti, moram da mu zahvalim i do groba sam mu zahvalan, jer ja sam praktično sa Radio Šapca došao na Studio B, što je bila velika čast, naravno. Tako da. Mada je Radio Šabac u svoje vreme bio još veći od Studija B. To i ti sam znaš. Je tako? A za Radio Šabac sam uvek pravio kopije snimaka iz studija u Košu. Šta pa i za nas i radio? O, pa. Sam slao, to je moj najbolji učenik Nebojša Ković. Pozdravljam mog uvaženog kolegu, kako da ne, Nešu. I tamo je pisalo... I šta piše? Uvek... Za Radio Šabac, a? Dome. Šta je bila firma? I dole u potpisu, ton majstor Aca Radojčić. Šta je bila firma? Da. Moj prijatelj. E sad, šta je interesantno sa Studijom B? Ajde još malo, sa Studijom B. Su došli i glumci, i novinari. Recimo, od gluma... Jel Ivan Bekjarev je tako? Ivan Bekjarev je došao... Jedan od prvih, da. Došao pa Ljerka Draženović. Jo. Pa kasnije smo dovukli Zorana Modlija i za njega napravili čitavu revoluciju kad smo smislili program Modli Zoran Modli. To smo smislili sve. Da. Ovaj... Je sećaš onog Brke, onog DJ-a, kako se zove, Marka Jankovića? A Marko... Dobro, on je tad bio relativno mlad, jel tako? Ne, ali Marko je radio u muzičkoj redakciji. Od doručka do ručka. Ne. To je legendarna emisija. Uopšte se nije pojavljio pred mikrofonom. Nemoj da prije. On je radio... Znači, samo DJ bio, je li tako? Ne. Ono birao muziku ništa. Ili šta? Samo nam je dodavao... A dodavao šta da pušta? Blokove iz muzičke arhive. A kasnije on postao ozbiljna voditelj, moraš ali priznati. Ali onda, polako. Ništa je bila tad. I postoje... I posle postao velika zvezda, moraš uvek priznati. Uvek se sećam onog njegovog, evo idu. Lepo smo se... Sećaš još samo da se setimo... Ali hoću da kažem... Da. Vrlo interesantna... Mi smo na licu mesta stvarali program. Da. Naprimer, mi smo bili na 9. spratu Borbe i sad u jednoj maloj prostoriji je bila tehnika. To je sve bilo priručno. To, recimo, naša cela tehnika u Studiju B je koštala koliko jedan magnetofon. U Radio Beogradu. To vidiš. Koliko jedan što je u Radio Beogradu. I sad, prozor je otvoren, vrućina počela, naravno, mikrofon, staklo, vidimo se kroz staklo, i sad, prozor prema Pančevačkom mostu iz Borbe. I ja kažem, Ivane, duga nad Beogradom, ajde brzo kaži, treba gledati, evo tuge, ovaj, duge nad Beogradom. On kaže, čekaj da zapišem. Ja kažem, dok ti zapišeš, ode duga. Ode voz za Panče. Koliko je to bilo spontano? Mnogo je što šta bilo spontano. Recimo, još samo ovo da kažem, poklopile se kazaljke na satu. Ja kažem, Ivane, poklopile se kazaljke, kaži, dragi slušalci, poklopile se kazaljke, mislimo na vas, mislite na nas.
Kad si ti to smislio? Kad si ti to smislio? Pre koliko godina to je bilo kad? 70. Pa, šta reći, znači pre pola veka. Ali on posle je prešao sa studija B na Beograd 202 da. I celu emisiju nazvao po tome. Šta reći? Mnogima si bio kum, a? I mnogo čemu si bio kum. Yes. A čemu si, to ćemo pričati da. U nastavku da. Emisije, a sad, poštovani prijatelji, da se setimo čoveka koji je u pevačkom smislu jedan od najvećih svih vremena sa ovih prostora, vanredno muzikalan i čovek od plemenite krvi, legendarni Predrag Gojković Cune. Mi ga slušamo sa LP-a Gde je Janičara, pošto mi Janičara puštamo, tako reći, svakodnevno u našem programu. Evo, mi ćemo pustiti, na primer, Igrali se konji vrani sa tog istog albuma jugodiskovog iz 81. godine, koji je snimio moj uvaženi gost, legenda Aca Radovičić. Da čujemo Cuneta. Pesma kao lek. Čuli smo velikana, Bog da mu dušu prosti. Kako se sećaš Predraga Gojkovića Cuneta? Pa dobro, ja imam... Snimao si sa njim, naravno, mnogo. Ja imam sećanja koja su vrlo interesantna. Ajde, po meni. Ajde, čujemo. Stari Beograđani se sećaju da je postojala kafana koja se zvala Stambol Kapija. Sad sam čitao u Politici u nekom feljtonu, juče ili prekjuče, da je tu postojao hotel Imperial se zvao. I gde su odsedali najveći gosti onog vremena. U Radio Beogradu je radio jedan novinar po imenu koji se zvao i bio poznat, Đura Mrđenović. On je bio prethodnica Đoke Vještice iz studija B. Zato što je on radio emisiju između večeri i jutra. Posvećeno komunalnim problemima, tako. Na neki način. Ne, šta se te noći... Najširi, da. Šta se ono životni problem, jasno. Dešava u Beogradu. Da. I naravno, mi smo snimajući, bili smo na raznim mestima, snimali smo i kulturne događaje i sve, ali smo svraćali u kafanu. I svratimo mi u Stambol Kapiju, a tamo legenda harmonikaška... Pretpostavljam Milija Spasojević. Milija Spasojević. I njegova žena Nada. Da. I Cune Gojković. I Cune peva s njima. Sa njima. Tako da, ja se samo toga sećam da meni Đura kaže snimi ga, i ja ga snimim. I mi ga samo malo pustimo u emisiju koliko da zagolicamo slušaoce. Taj snimak iz kafane ti pustiš? Iz kafane, da. I jednom tako, pa pauza, pa opet tako, i Cune uđe u Radio Beograd i snimi Halisko. To je prvi njegov hit. To malo ljudi zna. To je snimeno pre kafe. Da. On je počeo sa tim pesmama i meksikanskim. Počeo sa... Sa meksikancima. Sa jazz orkestrom. Jasno, sa jazz orkestrom. I sa jazz, kako da. Tako da, ja ga se... Posle, kasnije smo se mi družili i snimali sve. Tako da ja ne znam njegovu predistoriju o kojoj je on puno puta govorio, jasno. Ali ja ono što... Ali to su njegovi beogradski počeci, to je tačno, upravo to. Ja to iznosim iz srca. Za gledateljstvo. A pretpostavljam da je u studiju bio... Ne samo to, nego što je on bio... Je li istina da Cune nikad nije naučio note? Da ga je to jednostavno nije zanimalo? Ja to ne znam, ali... Nemoguće, to sam čuo, na primjer, od ali, ovog. Ali nemoguće je da... Da ga jednostavno to mrzelo. Ne znam ja da li on znao note, ali ne znam da li se ti sećaš da je on višeglasno naslimio... To šta je on mogao saglasiti, to nije... Neko čudo. Da. Iz klasične muzike, iz svega. Ma mislim, svaku vrstu muzike. Znaš, prema tome, ja to za note ne znam, ali samo znam da je bio jedan izuzetan gospodin... Jeste. I da sa njim nikad nije bilo nikakvih problema,
sa svima je bio u izuzetnim odnosima, sa svima lepo sarađivao i sa mnom. Mene je, što mi je posebna čast, mene je poštovao i pitao me za mišljenje. Šta reći kad je ta Cule ja pita za mišljenje gospodina Acora Dojića. Ja sam na to rečeno. Ponosan. Apsolutno, sve sjer. E, sad ću ja tebi da učinim nešto, pošto znam koliko si vezan za legendu Tomu Zdravkovića, a nas dvojica smo jako vezani za jednu lepu ploču koju si ti meni usnimio i učinio meni čast, dakle da mi ti skineš sa te ekskluzivne i vrlo retke ploče koju je Toma izdao za Radio Televiziju Ljubljana, da ide i tvoja slika na poleđini, koju bi ti pesmu preporučio sa tog albuma da ja pustim u ovu emisiju? Ovako za tvoju dušu, mislim, Toma nema loše pesme, naravno, ali evo, pa, da ne bude da samo ja biram. Da, evo. Teško je se odlučiti. Naravno, jeli? naravno. Ja bi recimo... Od onoga što si ti znao. Rado da čujem Dotako sam dno života, ali ako ne može to... Ajmo ono što si snimao, to baš može, za radio. Onda može Kafano tugo. Upisano. Upisano. Evo da čujemo to, dakle, Ej Kafano tugo, pa ćemo onda da pričamo. Ja sam ga krstio, to je najveći Karamazov u istoriji. U istoriji ne samo narodne muzike, nego uopšte u istoriji jugoslovenske estrade, legendarni Toma Zdravko. Pesma kao lek. A sa mnom u studiju najveći snimate svih vremena, njegovo veličanstvo, gospodin Aca Radojičić. Evo ovako delimo uspomene, sećamo se velikih ljudi i zlatnih trenutaka naše diskografije i estrade, a Toma je po mnogo čemu jedan od najvećih. Pa, vrlo je interesantno kako sam ja njega upoznao. Mm-hmm. Mislim, ja sam... Zbog njegove pesme i ja jednog trenutka dotakao dno života, o tome ćemo nekom drugom prilikom, ali ja sam njega upoznao kao nepoznatoga koji još... Koje su to godine bile, na primjer, kad si ga ti upoznao, da li se sećaš? Od prilike, ne mora sad tačno godina, ali... Pa recimo, tamo negde 71. 72. Pa dobro. To su već i njegove početci. Nije bio snimio. Da, jasno. Nije bio snimio ni jednu ploču. Dobro, ali pazi, on je već snimio 63. za diskos, ono, Žena druga mog, je, znaš. Ali to je bio neki jako mali tiraž, razumeš? Ja, koliko znam, on je pevao... Počeo vrlo rano da snima, ali to uopšte se nije čulo, znaš. Ja sam njega upoznao kad je pevao na stadionu Partizanovom. I onda je Studio B organizovao... takmičenje... Znači, tamo ono, kad je krenuo Studio B. Kafanskih pevača. Viš, kako je to ideja dobro. Pas. I to takmičenje je bilo u restoranu London. Dole u podrumu. Mm-hmm. I onda je i Toma učestvovao u tom takmičenju. I tu je on otpevao pesmu Marta, Marta, o Marta. Retka pesma. Tačno. Zašto sam to zapamtio? Zato što je to bilo negde pred Novu godinu. Mm-hmm. A moji školski drugovi koji su živjeli u Ljubljani kažu, pošalji nam bre nešto snimljeno naše muzike. I ja lepo sednem za mixpult i pustim Tominu pesmu, ali prvo pustim aplauz, pa kroz aplauz ja pozdravim njih u Ljubljani i pustim pesmu Marta, Marta, o Marta. A moj školski drug iz Čačka, iz Beograda, se zabavio sa Martom, pa se posvađao. Pa se pogodilo sve, jel da? Pa kad je pustio ovu pesmu, oni su se pomirili, znači, našla ga dok... oženili se i napravili porodicu i ta pesma ih je vezala. A posle sam ja sa Tomom proveo sate i sate u studiju i sate i sate u kafani. Mnogo više u kafani. Mnogo više u kafani. Bio je veliki čovjek. Recimo, posle snimanja te
ploče za RTV Ljubljana. Za RTV Ljubljana, da. Svratimo mi na pijac, na Banovo Brdo. I on uzima najkrupnija jaja, uvije onu crvenu od 100 dinara i poklanja cigankama. A ona jedna ciganka kaže, a što on meni to poklanja? Pa ja kažem, pa to je Toma Zdravković, on vas voli. Toma Zdravković, znaš, niko nije mogao da ga prepozna u onoj gužvi. Oću ti kažem, on je takav bio jedna široka ljudska duša. Nije glumatao zvezdu, je li tako? Nikad. Ne. I bio je široke ruke, nije dozvoljavao da niko plati. Pa mi smo posle tog snimanja svratili u čuvenu kafanu gore kod Čukaričkog, zvala se kod Tome Ere. I to je bio neki 21. april i noću počeo da pada sneg. Odoše, ajde idemo kući. Krenemo. Ode Dragan Knežević, ode Obrad Jovović, ode ne znam još ko je bio, on meni kaže, Bale. On mene tako, on je i sve druge ljude zvao Bale. Ej, mokrim krv, molim te ostani sa mnom da popijemo još po jednu. I Toma Era ostane zbog nas dvojice do ujutru. I mi od njega odemo na pijac. A tad je on... Znači, to je njega još tad krenulo? Ne, njemu je to krenulo ranije. I ranije, da. Ali je on ovo snimio za RTV Ljubljanu i dobio je, kako se to zvalo tada, predujam taj. Da, avans ili već. Avans je dobio da bi mogao da ide u Kanadu na operaciju. Da, strašno. Tako da, to su teške stvari. Baš teške stvari. Ali su uspomene. Za jednog takvog čoveka i velikana, zaista. Inače, za njegovo pevanje, ja i dan danas, nekad kad ga slušam, mogu da zaplačem. To tako dira u srce. To ne liči ni na koga. Dovoljno. On je svoj. Dovoljno da bude najveći. Svoj na svom. A sad opet, na neki način, i on je najveći. Da. Kad sam ga, čini mi se, pre jedno 15 godina, na radiju najavio, izleti mi sledeća misao. Ovo je čovek rođen u znaku autora. On je Boris Bizetić. Sad ćemo pustiti, naravno, ne Borisa u solo varijanti, nego Borisa kao čudotvorca i tvorca legendarnih rokera s Moravu, o kojima ćemo još malo pričati, a sada ćemo čuti pesmu, opet po izboru, a znam koliko voliš tu pesmu, Krkenzi Kikiriki Every Day, a posle ćemo pričati i zašto. Rokeri s Moravu. Pesma kao lek. Vraćamo se u studio, poštovani prijatelji, moj uvaženi gost, gospodin Aca Radojičić. I nikad neću zaboraviti šta je napisao Boris Bizetić na jednoj od tih silnih ploča, naravno, koje si snimao. Otprilike piše ovako. Svetski hitovi u dvokanalizacionu stereofoniju. A ispod dole ton magistar Aca Radojičić. Je li tako bi? Jeste, on je mene proizveo u ton magistra. I zato u toj pesmi Krkenzi Kikiriki on kaže a naš ton magistar Aca će nas pridrži na Jamajka sound. Eto tako. Kakav je to kreativac. I to je počelo od tog trenutka jedno neprekidno druženje, porodično. Inače, za one koji ne znaju, pošto sam ja dosta dobro, moram da se pohvalim sa Borisom Bizetićem, on je čovek koji nema mnogo prijatelja, ti to znaš. Nema ih mnogo. Sa njim je, znači sam, u meni, on ima svoje. On je uvek, kad je spremao
budući materijal za ploču, prvo radne snimke dao meni na mišljenje. Što je velika stvar. Kako? Zato što je on, on je verovao meni, a ja sam njemu. I mi smo se u tim štosovima ispomagali. Pa kako je njegova grupa i on, kako su dobili ime? E, to me zanima. Rokeri Smoravu. Smoravu, da. Ovde na Čukarici, gde je bio bioskop Roda, sad je neka galerija 73, šta znam, to se tad zvalo Dom društvenih organizacija. I Studio B je tu otvorio svoj studio za snimanje muzike. Za one koji ne znaju, Studio B je 70. godina izdavao ploče. Imao svoju produkciju, Studio B. Jeste. I tu smo mi snimali ploču sa rokerima. Stojko, ne znam i šta ja znam. Milojca ili nije. I Milojka, da. I ovaj... Tu je bila cela ekipa njegova. I pokojni Zvonko Milenković, da. I pokojni Branko Janković. I onaj Cvikeraš. I Bane. Da, Anđelović. Anđelković, da. Da. I sad mi smo snimili i došli su svi gore da slušaju. A on je hteo da da ime grupa pevača iz Krive Feje. Iz Krivog potoka. Ja imam tu ploču, pazi, on je to i čak i bio snimio, ne znam da to ali znaš, jeste, za diskos. Ovo je ponovljeno. Da, to mi smo ponovili. Naravno. Ponovili smo snimanje. Jer to niko nije čuo, pa ste upravo verzi, naravno. I ja njemu kažem, slušaj, Boco, nemoj bre... Grupa prevača iz Krivog potoka. Da, ja kažem, to nije ništa, ali pošto je on u jednoj pesmi, šumadijski rok, Opcrc grok, šumadijski rok. Od džuskanje Milojicu strefio je šok. E, pa znam, na tome se stiklo. A ja kažem, a što se vi ne bi zvali rokeri sa Moravu? Kad već, da. Kad oni svi se ukočili, onaj Bane pade pod sto od smeha, Boris počeo se smeh po lud i kaže, gotovo, ti si kupljeno. Kupljeno, kum si. Kupljeno, eto, rokeri sa Moravu, načisto će me zabavlja. I tako je bilo. I tako je bilo i mnogo smo sarađivali i mnogo smo se družili, bez obzira što ti kažeš da li on ima prijatelja ili ne. On je u meni imao velikog prijatelja i ja u njemu... Pa i kuma na kraju krajeva, pa kako? I u njegovoj porodici, njegova Magdalena je fakultetski obrazovan osoba. Pa i on je izuzetno obrazovan čovek. Izuzetno obrazovan. On je obrazovan. Izuzetno. A da ne pričam koliko je talentovan muzički to i pesnički to. On je snimao sa orkestrom Radio Televizije Ljubljana. Jeste. I to je tačno. To je sve vrhunski urađeno i snimao sa velikim dirigentima i sa velikim umetnicima i napravio plejadu pevača i svega. Tako da... Čak si sa Borisom Bizetićem snimao i Silvanu Armenović. Evo i to da podelimo. Za one koji ne znaju, pazite, Boris Bizetić, koji se naravno, ajde da kažem, samo šegačio sa narodnjacima, a u stvari napravio komercijalni brend Rokeri Smoravu, Boris Bizetić je kao autor lepe zabavne muzike komponovao i za Mikija Jevremovića, pa dva sata muzike. Da ne ređam ja sad od Narcisi plaču, do Ako vidiš Mariju i tako dalje, ali je Boris Bizetić sredinom 70. godina komponovao i nekoliko antologijskih narodnih pesama. Nisi znala da te volim, Rali, Mira Ćajić. To sam snimao. Mega hit, pazi. I za Silvanu Armenulić, na primer, Dani naše mladosti, izdata za Studio B. Kako se sećaš usput i legende, naravno, Silvane Armenulić? Kako da se ne sećam? Pa to smo se imali isto tu na Banovom brdu. Da, jer to je izdato za Studio B isto. Ona je i Boki Milošević pokojni je tu bio u orkestru, to se sećam. I onda sam jedan specijalni mikrofon za to vreme nabavio, bio cevni. Cevni. To je bilo čudo, cevni mikrofon. Lepo zvuči, to nisam čuo do sada. Cevni mikrofon. Cevni mikrofon. Lampaši. Lampaši, da. Ovaj... Ona je došla na snimanje i naravno, dok sam ja namještao mikrofone, a ona kaže,
Majstore, ajde da popijemo nas dvoje po jednu. Silvana tebi kao. Silvana. I izvadi iz tašne ono, kao što viski što se sipa, ono. Mm-hmm. Da, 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 znam, ono što može... Metalno, ono, da, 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 pa u džep ali, možda sad. Ali nije bio viski, nego vinjak, Rubinov. I ja kažem, ajde, za sreću, za snimanje, drmne ona i iz te flašice. A cugneš i ti ovaj drmne, ja i gotovo. I to je bilo, to kako se ja snimili... sećam, godinu dana pred njen tragičan odlazak. Ja mislim da je to snimeno 75, ona je 76. otišao. Da. Pa otprilike tako je bilo, jest? Otprilike, otprilike da. Ne mogu baš tako pa, se... Pa to je to, pa to je to. Ali ne, nema. Nema diskusije, veliki umetnik, velika osoba, ali eto... I dama, eto, dama za sva vremena. Eto, ali vidiš, Bog uzima sebi... Najbolje. Najbolje, da. Ode i Toše tako, ode i Luis tako, ode, šta da radimo? Odoše mnogi. Mislim da ne ređemo samo estradne umetnike koliko su... Dobro da, sam i ja dočekao ove godine. Svaka tebi čast, zaista. A sad ćemo mi, poštovani prijatelji, da setimo opet velikana narodne muzike, bili su muž i žena... a bili su ubitačan tandem, zaista. Ovo što ćete sada čuti je snimeno 78. godine na Diskosovom albumu. Sve je u muzičkoj režiji Radoja Mitrovića Barajevca. Izbor 10 narodnih bisera, izvornih narodnih pesama, koje je, slobodno mogu da kažem, pevački zakucala njegova slavna supruga, nažalost oboje su pokojni, Branka Stanarčić. Nisam znao da je umrla Branka. Pre 3 godine. Zarad tvoje informacije, da bome... A mi ćemo sa tog albuma, evo, na primjer, da čujemo jednu prelepu, ako malo sada čujemo jednu kraću, a toliko slatku pesmu, a zvuči kao trajni snimak za arhivu Radio Beograda, to slobodno mogu da potpišem. Ej, kad sam sinoć pošla iz dućana. Branka Stanarčić peva, Radoje Mitrović Barajeva svira sa svojim ansamblom, a ovaj čovjek je to snimao, gospodin Aca Radojičić. Pesma kao lek. Šta reći, poštovani Aco, eto, nema više ni Branke, ni Radoja, ali prvo da malo se setimo. Moram da priznam za mene, pa možda i najmaštovitijeg kompozitora narodne muzike svih vremena, a isto tako i jednog od najmaštovitijih harmonikaša, čoveka koji je jeo harmoniku i koji je bukvalno umirao za šumadijsku pesmu i za harmoniku u toj pesmi. Ja sećam, on je nekad znao da izbaci ceo orkestar i samo on i Ljuba Nedeljković. Jo, kako to zvuči? Pa to je čovek koji je bolesno bio zaljubljen u harmoniku i pravu narodnu muziku. Kako se ti sećaš mog ljubimca? Nažalost, ja mislim da je on poživeo 51 godinu, kako se sećam. Ja ga se sećam odlično. Recimo, to je neverovatno što ti pričaš da ti snimci zvuče kao da su iz arhiva. Pa ja mislim da je to zaista tako. Pa on je bio došao sa Brankom da snima nekog drugog pevača. I to snimanje, ne znam nija zbog čega, propalo. I on kaže, ajde da mi snimimo sa tobom. I krenemo, čoveče, mi u 4 popodne... I do 8 uveče gotova ploča. Cela ploča? Cela ploča gotova. To genijalci. Ali mali sastav. Ali to je duša, pa to ono što ja kažem. Mali sastav, da. I svi su se znali i svi su, što kažu, grizli. Iz duše je to izlazilo, da. Ali, pa to i jeste zato. Ali to je nezaboravno. Jel da? To je nezaboravno. Za mene, ja tu ploču imam... Moraš priznati da je to... jedna od muzički najjačih izdanja koje si radio. To moraš priznati. I izbor. I izbor njegov je bio neverovatan. Neverovatan, zaista. Eto. Za jednog relativno mladog čoveka, kakvu je on vijuge imao za... Dobro, on je bio prilično, kako bih rekao, rasprodat kao stvaralac. Pa kako? Za one koji ne znaju... Iako je on bio druga harmonika kod Buce Jovanovića, iako je Buce Jovanović realno veće ime, međutim, Radoje Mitrović Barajevac je imao duplo više pevača u svom jatu nego Buce Jovanović. To je fakat. Yes. To je fakat. Prosto je bio, ajde da kažem, pristupačni kao čovek. Ne znam kako ga se ti sećaš kao čoveka, ali ipak mislim da je bio malo ovako pristupačniji.
Ko, Rado? Da, da. Ma, jel da? Ma nema diskusije, bre, kakvi. On je, ne samo što je bio veliki umetnik, nego je bio veliki čovjek. Veliki čovjek, da, veliki. Mislim, nema tu mnogo priče. Jeste. On je ostavio trag. Bukvalno tako. A sad, poštovani prijatelji, čovjek koji je, ja sam to mnogo puta pričao i u mojim radio i televizijskim emisijama, ako uopšte postoji među pevačima, ja bih rekao ne samo u Srbiji, nego na prostorima bivše Juge, pevač koji je oličenje vaskrsnuća u narodnoj muzici i koji je vaskrsao zajedno sa svojim pesmama i koji je zaslužio da vaskrsne, to je Milanče Radosavljević. Nema nikakve diskusije da je on zaista zaslužio da vaskrsne, pa skoro sa svakom svojom pesmom. Ali evo, da krenemo na primjer od pesme Jedna žena plave kose. Milanče je pre te pesme od 75. do 76. snimio tri singla sa gospodinom Macom Stepićem, također velikanom, umetnikom, beskrajno velikim gospodinom. Međutim, Milanče nije bio zadovoljan kako je to prošlo. E onda je rešio sam da proba i jedan od prvih koji mu je ukazao da će od njega biti nešto je ovaj gospodin, a mi sada slušamo Milančeta u legendarnoj pesmi Jedna žena plave kose. Pesma kao lek. Bio je to, rekoh, sad već slobodno mogu da kažem, legendarni Milanče Radosavljević, iako Boga mi kad je ovo snimao, ne samo da nije bio legendarni, nego je bio, slobodno možemo da kažemo, lokalni pevač. Pa, kad si ga ti upoznao? Vrlo, vrlo interesantna pojava. Mislim, ja sam ga upoznao pre snimanja. Da, ove pesme. O kome govorimo. Da, da. To je bilo 78. samo da kažem. Ja sam ti pričao o onome Razvrsači veselja. Da, da, da. Onda dobijemo zadatak jednog 1. maja da idemo na Zlatibor i da idemo na taj kraj tamo. I ja kao tehničko lice dobijem pomoć Milančeta Radosavljevića sa harmonikom. Nemoj da pričaš. Kad on ništa nije snimao. Ništa. Ništa. I dobijem uz njega Sinđelića, dvojničara. Ono dvojničara, yes. Dragoljub Sinđelić, koliko sećam. Imam i njegovih ploča. Mislim da je taj. Znači, njih dvojica i ja idemo i pošto je Čačak moje rodno mesto, naravno prvo svratimo u Čačak. Kad tamo u Čačku, u tom Ljubiću o kome smo pričali, udaje se sestra od tetke od moje supruge. I mi se tamo pojavimo, ono prava svadba, srpska. Domaćinska, a? Ono sa svadbarskim pesmama i čudima. I mi se uključimo u Radio Beograd. Ti sa svadbe se uključuješ u Radio Beograd? Sa svadbe. I ovi pevaju svadbarske pesme. I ko peva tamo od pevača? Ne, ono, ova... Jesi poznavao nekog? Je bio neko poznat od... Ne. A nije ni. Dobro. Ne, da. Nego grupa. A grupa neka. Ova majka od te, od moje supruge i sestre, ona je imala svoju grupu pevača. I ona je bila sve do svoje smrti poznata i uvek osvajala nagrade sa tom svojom grupom i gore bila kod ovoga što ima radio Javor i šta ja znam. Stevo Damljanović. Jeste, sa Stevom Damljanovićem gostovala. I mi smo, znači, tu napravili direktno uključenje u program Radio Beograd. Program Radio Beograd. Bože, gospodine. I ja sam to snimio i ta moja svastika još i dan danas čuva kasetu sa svoje svadbe. Sjajno. I šta je tu Milanče radio? Znači, ti si njega pozvao, jel tako? A, svirao je. On svirao, tako? Pa da bome. Pa kako Milanče bez harmonika? To nije bilo zamislivo. On je svirao. Jer on je praktično pre snimanja ovih legendarnih pesama bio praktično uglavnom harmonikaš iz Bariča. Yes. Tako su ga znali tad, jel yes. tako? Da, da. E sad, kad je on došao u studio, kako ti je izgledalo?
Vrlo interesantno. Vrlo onako, priznaćeš jedan promukao glas onako. Ne, on je... A kako ti se učinio? Ja njemu kažem, Milanče, a šta ćeš? Skini tu harmoniku, čoveče, ne možeš da pevaš kad ti pritiska stomak. A on kaže, majstore, ja ne mogu da pevam bez harmonike. To je tačno. Da, on je tad, znači, odjedno u studiju i svirao harmoniku i pevao. Da, to je tačno. On ima svoj pevački mikrofon, harmonika ima svoj mikrofon i idemo svi na 3-4. I ti njega tako usnimiš? I idemo. I tako ga usnimim. I sad on dolazi da presluša. I sluša. I on kaže meni ovako. Majstore, ja bolje ne mogu. A ja njemu kažem... I ne treba bolje. Ovo ti je dovoljno. I tako je ta pesma... Nema šta. Zaživela sve vreme. I ostala za stvar. Ali moram da kažem za njega, da ne zaboravim... Kako da ne, pa kako njemu, da ne. Kako da ne, pričam. Samo izvoli. On je na mene ostavio snažan utisak kao čovek koji peva pesme za koje bira tekst. Tu je najjači na svetu. To ti napred kaže. Nema jačeg po pitanju ukusa za tekst koji će da pogodi, da kažem, najšire slojeve. Tu je tata mata. Njegovi tekstovi... Za te neke plačljive jeseninovske tekstove najjači na svetu. To smem da potvrdim. Nema jači. I nema jači. Ja sam njega snimao da li nekoliko pesama... Pa nekoliko albuma, kako da ne. Pa i ceo album, jes. Zoran Starčević ga zvao deda. Ja kažem, pa on je i pevao tako jednu pesmu o nekom dedi. Jes. Pa ja kažem, stavi ga na traktor, bre, pa ga slikaj tamo negde, kad je već deda. On je jedna legenda. Jeste legenda, zaista. Ali album Vera, ja ga pozdravljam od sveg srca, ako me bude gledao. Veliki srpski domaćin. Jes. Šta reći? Dođe mi da zaplačem kad pomislim samo na Milančeta. Od čega je počeo i dokle je dogurao. To je fakat. E sad, poštovani prijatelji, pripremite se za mnogo emocija. Ti si Zoranu Kalenziću, pretpostavljam, snimao jedini album koji on snimio sa Bucom. Jel' tako beše? Jeste. Pa hoćemo da čujemo ili Pivljanku ili Zaboravi. Koju voliš sa tog albuma? Ili Kako lepo mom krajima? Ja bi više Pivljanku. Pivljanku. Da. Sa zadovoljstvom. Ajmo da čujemo, evo, po izboru mog uvaženog gosta, znači da ne bude da samo ja biram, ovako zajednički, da čujemo Pivljanku, ali, ajde da kažemo, uz Bucinu narodnjačku filharmoniju, jer to tako zvuči. Pa da to čujemo, Zoran Kalezić, uz jedno 50 ljudi oko sebe. Pesma kao lek. Da se naješ. Tako je otprilike i Zoran Kalezić meni pričao. E sad, da li je tačno, pričao je to Zoran u mojoj emisiji, da je on sa Bucom snimio ne materijala za jedan album, za možda 2-3 albuma, međutim ovaj ga valjda pobedio u kocki u kartama i dolazi Buca i kaže, bisi fa. Ne znam da li je to istina, to je Kalezića verzija. Ne znam. Aj sad da čujemo tvoju verziju. Ako ti je on rekao, onda možda i nije tako, ali da čujemo tvoju verziju. Međutim, u celoj toj stvari moramo Bucu da spomenemo. Pa kako da ne, Pazi. Mi zakažemo snimanje uveče od 8 sati u Košutnjaku. Ej, magnetofon se prvi put zavrti ujutru u 4:30. Ja, čoveče. Svi čoveče, zašto? Jer je Buca nosio uvek gumicu i ovu olovku običnu. I onda oni krenu da sviraju, a on kaže, čekaj. Pa uzme gumicu, pa izbriše, pa dopiše note neke. Pa probe. Znači, on se ipak opismenio vremena. Da. Vidiš, to mnogi nisu znali. Kako ti? A ipak se on opismenio. Pa ne bi čovjek mogao 50 ljudi da uvede u studio. On je bio čudo. On je bio perfekcionista. Nemogući perfekcionista. Iako to izgleda da on to radio samo odavde. Ne. Vidiš, to želim da čujem. On je bio perfekcionista
I mi one jastuke pobacamo tamo, pošto su tamo pun studio fotelja sa jastucima kožnim, pa spavamo dok on ne završi sve to te probe. I tek ujutru prezoru se zavrti magnetofon. Eto, takav je Buca bio, ali njegov prst možda priča ko šta hoće. Meni je... Jesi li ti čuo slađe sviranje na harmonici od Bucinog? Šta je bilo? Evo da te pitam najkonkretnije. Šta? Jesi li čuo slađe sviranje od Bucinog? Ne. I od njegovog prsta? Ne, ne, to je neverovatno. To je to. To je meni pričao, valjda je njegov učenik, ovaj Zoran. Zoran Lajić. Pa on je najveći učenik, kako ne. Pazi, pre neko veče je on vodio orkestar, bre, na televiziji. Kako ne, pa manifestacija Sabora, ovaj čuveni geografski festival, jesu. Hoću da ti kažem... I zdravstvo je Zoran Lajić u velikom muzičaru, nema diskusije. On je... Mada, ako mene pitaš, njegov ipak najbolji učenik, ipak njegov sestrić, Boba Spasojević. Ako mene pitaš, za mene je Boba drugi Buca, razumeš? Iako ovaj svira na klavijac. Ali on je nervozan. Jeste. On je veliki nervozan. Jeste, tako. Ja ga se sećam. Ali je veliki majstor, moram. Jeste, ali da ne skačemo... Ma naravno, poslijemo se mi vratiti Bucu, da. Ovaj, šta hoću da kažem? Vlajić je, koliko sam ja u kontaktu sa njim bio, otkupio harmoniku Bucinu. Od pokojne Buce. Tako je. Ali neko je nešto rekao Zoranu, a on kaže, pa ne svira Bucina harmonika, nego svira Buca i njegov prst. To je tačno. Pa to je tačno. Vidiš ti to? Pa to je tačno, pa to. Šta je na veze čija je harmonika? Pa naravno. Nego... Jednostavno... Kako kaže Njegoša, u ruke Mandušića Vuka bit će svaka puška ubojita. Molim lepo. Jer vidi, ja poznajem mnoge stilove sviranja harmonike. Stil Krnjevca, stil Radojke i Tineta, stil Milije Spasojevića, stil Barajevca, pa i Tomice. Stil Tomice Milića, stil Baneta Đokića. Je sradio sa Bosancima, sa Jovicom, na primer. Sa Jovicom Petkovićem. I sa Jovicom si snimao? Snimao sam i sa Jovicom i snimao sam još sa jednim, mislim da se zove Milutinović. Bane Milutinović. Bane Milutinović. I sa njim sam snimao. Eto. A šta da ti pričam, sa kim sve nisam snimao? Upravo to, upravo to. Šta bi još rekao za Bucu? Kako ga sećaš ovako kao čoveka? Dobro, to smo čuli da je bio terorista u studiju. Ne. Bio je strog i bio je veliki kritičar i bio je pošten u procenama. I vrlo brutalan u ocenama, ako smem ja da kažem. I bio je izvanredan domaćin. Zašto ovo kažem? Mm-hmm. Zato što kad smo snimali Safeta Isovića... I ja o to moramo se dotaknemo, bravo. On je vodio celo to snimanje, on i Žare Vukašinović. To je praktično njegovo poslednje izdanje. To je njegov poslednji rad. Jer zašto je on nastradao? On je toliko pušio da ja sam morao da dozvolim da se puši u tehnici, ja sam nepušač. I jednog trenutka sam Žaretu rekao, pošto ih Žare mnogo voli da puši. Ti više nisi mogao da izdržiš, jel tako? Ja sam rekao, Žare, evo ti ovde komanda, evo ti sve. Znaš, ako se nasnimava, recimo, harmonika ili nešto, evo ti vraćaj i snimaj, ja moram da izađem na to. Jasno. Nisam mogao. To se spusti, dim... A pazi, a to pričaš za godinu 87. a on je 22. decembra 87. već otišao. Znači, on je praktično nekoliko meseci pred smrt već... On je uništio pluća sa duvanom. Pa praktično se dokrajčio. Ovo što sam htio da kažem, nekako mu je u to vreme pala slava, krsna slava njegova. Da. On je nije propustio da ne donese u studio i da posluži sve. Zato ti kažem da je bio
veliki čovek i veliki domaćin. Apsolut. Pazi, ja mislim da je on do kraja veka patio što je njegov pokojni otac Milorad prodao njemu sve tamo u Guncatima. Pazi, on je bukvalno zbog toga patio. Znaš, i to ga je grizlo. Da. Mnogo ga je to grizlo. Iako je on naravno obišao sveta, ali vidiš, ostao je do kraja, to si u pravu, ipak onu, vezan. Počeo je onu divnu kuću preko puta Čelije. Jest. Ja sam često putovao za Čačak. Kraj Same i Ibarske magistrale. I uvek sam morao da zasnijem. Da baciš pogled. Ono. Ne, da vidim to arhitektonsko čudo. Divno. To je za ono vreme da, bilo arhitektonsko čudo. On je čovjek imao ukusa u svemu, to nema diskusije. Da. Pa imao čovjek ukusa u svemu. Prema tome, e sad, je li istina da je na ovoj ploči što je radio sa Zoranom Kalezićem bilo jedno 30 ljudi tu u studiju? Da je to, sačuvaj Bože, bilo. Jesu. Jel da? Bio je i koliko sećam, tu i hor bio, da. Veliki, ne, hor je nasnimavan. A to je nasnimavan. Da. Ali ipak ubačen hor. Recimo za Pivljanku da. Je došao neki hor iz Pančeva, iz nekog kulturno-umetničkog društva, pa smo to ponovo nasnimavali. Da. Ali to zvuči fenomenalno, moram. E pa, zaista. Šta da ti pričam, neću se pravim varli. Kako? I dvokanalizacijona stereofonija. Moj prijatelj. To ti nisam rekao. Meni su govorili muzičari, idemo kod Ace da snimamo na šporetu. Jer taj mix pult je bio... Jer taj mix pult je bio lampaš. Da. I on greje. Dok znači, radiš, bukvalno greje. Greje, pa lampe greje. Razumeš? Jeli, pa biste to onda mogli i ručak neki da spremate u istom prostoru. Idemo, kaže, kod Ace da snimamo na šporetu. A, bilo je divnih ljudi, muzičara, sa kojima sam ostao. Kako da ne. I prijatelj. Recimo, izvoli. Gino Bumbar, ovaj bubnjar. On je brat od ovoga džeziste čuvenog iz Valjeva. Da. On je kupio stan kod mene blizu na Petlovom brdu i kaže... Gde si, legendo, sad kad slušamo tvoje snimke, ne može niko da im priđe. A na šporetu. Na šporetu. Sve si rekao. A sad, pošto smo pomenuli legendarnog Safeta Isovića i naravno najvećeg na svetu Bucu Jovanovića, ja sam ga davno krstio da je on otac Srceparevićeve pesme, da se mi ipak setimo te dve veličine i njihovog poslednjeg snimka, A čini mi se, vodeća pesma na tom albumu je bila valjda Dva jarana, koliko se ja sjećam, jel' tako? Da. Pa da čujemo i to, da. Jer zvuči zaista bombastično. Super. Pesma ne spada onak u sam vrh u smislu hita, ali je antologija. A čekaj, to beše Bucina pesma? Bucina pesma, jel' tako? Pa eto vi. Pa to je poslednje njegovo delo. A i svirka je. A poslednje njegovo delo, poslednje bukvalno. Znači, Dva jarana, Buca i Safet i poslednji praktično Safetov snimak pred raspada Juge. Tako. Nažalost, tako je bilo. Tako. Da čujemo to. A onda ćemo pokazati nešto meni mnogo drago u crno-beloj varijanti. I ja ću ispričati posle pesme kako je Safet Isović dočekan. Dočekan u Beogradu. Jeste. To čekam. Da čujemo, dakle, antologiju narodne muzike Bucu i Safeta u oproštenoj pesmi Dva jarana. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, ulazimo u završnicu našeg druženja sa gospodinom Acom Radojičićem u ovom našem drugom izdanju posvećenom najvećem tonskom snimatelju svih vremena u istoriji, ja bih rekao, diskografije i estrade. Nije ga bez razloga Boris Bizetić prozvao ton magistrom. Međutim, sad kad budete videli ovu sliku, onda će vam biti jasno zašto ja skoro u svakoj svojoj emisiji kad pominjem Radio Beograd, tvrdim sledeće. U zlatno doba Radio Beograda bilo je lakše ući u Srpsku akademiju nauka i umetnosti i postati akademik nego ući u Radio Beograd. A evo, koje je poštovanje ukazivao Radio Beograd jednom tonskom snimatelju? Pa pogledajte ovo. Kao da radi u najprestižnijem naučnom institutu na svetu. Čovek u belom mantilu, a ton majstor. Ovo ste vi, odnosno ovo si ti. E, vidiš. Da. Posle ove slike ja ću početi da ti persiram. Jer, pa, izvini, molim te.
Ja nisam ovo čudo video u svom veku. Evo, moram da ti priznam. Pa eto, jel da pričamo o tome? Ajde malo, ajde malo. Mislim, Radio Beograd je škola u mom životu velika, bez obzira što sam ja posle otišao i na Studio B, pa sa Studija B otišao na film, pa sam bio i na televiziji i tako dalje. To je život tako hteo. Ali Radio Beograd... Ali ko te uvuka u ovaj mantil, to ti meni objasni. Šta je to značilo? Takvi su bili propisi. To je bio propis? Propis u Radio Beogradu, da snimatelji nose bele mantile, a tehničari na emitovanju nose plave mantile. I ja sam kao mlad novoprimljeni dobio dva mantila, gde je na džepu izvezeno Radio Beograd i ja sam bio dužan da brinem o njima. Znači, postojale su radnje gde se pere veš, nosili su se mantili na pranje i peglanje i štirkanje, ali kad dođeš na posao, obavezno si morao da budeš u mantilu. Predajem se, gledaj, kao Stevan Filipović, dižem ruke. E sad, gospodin Aca Radojičić, evo, ovo je već, reklo bi se, tvoj pravi ambijent, je li tako? Da. Studio mikseta i da krenemo, ajde ovako, od ove leve strane malog ekrana, je li ono Jašar Ahmedovski kad je bio klinac svoje prve sa leve strane? Jeste. Ovaj do njega je Rade Vučković, je li tako? To je bilo snimanje Šabana Šaulića u Mihe. Vidimo i Šabana, do Šabana je Novica Negovanović, do Šabana Safet Simirotić, je li tako? A do Novice Rade Vučković. Da, vidimo Rade, tako. Kako ne. A ovaj krajnji desni je, blaženo počivši, moj prijatelj. Mića Nikolić. Legendarni Mića Nikolić. Mnoge sam stvari sa njim u životu. Kako se sećaš Mića Nikolića? Nažalost, i on nas je napustio prerano. Pa, šta da ti kažem, kako ga se sećam, bio je veliki, pa je i postao veliki, jer je imao produkciju posle svoje. I to je tačno. I to je tačno. Je li imao nastupe? Ali mislim, kad su orgulje u pitanju, da nije bilo. Jel da? Većeg nije bilo. U Mihenu, prvo što je uradio, otišao je i kupio najmoderniji u to doba sintesajzer. Pa posvećen čovjek, posvećen čovjek. Idemo dalje. Ovo nam je, doduše, najmanja slika, ali na njoj vidimo... Vidi se. Je li to Tozovac, ovaj desni sa harmonikom? Evo, Tozovac sa harmonikom, a tamo sasvim levo radio reporter, radio je Raća Marković. A ti si do Raće, je li tako? Ja sam do Raće. I šta radite ovde na ovoj slici? A snimaš ga, je li? E, tu smo bili na kumstvu onom detetu iz Čačka, iz Ljubića. I to je ta slika? Radio Beograd je delegirao Radivoja da bude kum, odneli smo i poklon i Radivo je kumovo i dao detetu ime Radovan. Genijalno. Ali Radovan, to je opet po radiju. Po radiju. Nije po Radivoju. Jasno. Eto šta je radio nekad bio, šta je značio radio. E, opet jedno veselje. To je sa te proslave. Opet Toza sa harmonikom. Vidiš, ja vodim kolo, a Toza mi svira. A Aca Radojičić vodi kolo. Nemoj da neko kaže... On još ništa nije bio snimljeno. Znači, ovde si u elementu, šta bi rekao. Bravo, Aca Radojičić, idemo dalje, poštovani prijatelji, sve u crno-beloj. Sve u crno-beloj. E, vidimo Tozu, vidimo tebe i vidimo Acu. Svira i peva. Svira i peva. Eto tu, na toj proslavi. Jeste. Idemo dalje. E, ovo je priča koju si nam već ispričao, je li tako? Da. Ono rođenje, je li tako, beba? E, to je iz Čačanske bolnice. Iz Čačanske bolnice. Evo, vidiš da smo svi u belim mantilima, kao što je i red u porodilištu. I ovo je bilo uključenje, je li tako, u program Radio Beograda. Znači kako je tad bilo? Tad su se unapred naručivale telefonske linije. Da. Između Radio Beograda i, na primjer, pošle u Čačku. I pošta ti izvede linije... Da ti treba i ti se samo uključiš. I ti se samo uključiš i imaš. I jer taj magnetofon je čudo, ta nagra. Kako? Čuvena nagra. Tu sve preko nje ide. To više ne. Idemo dalje. Ovde vidimo pokojnog... Eto... Pokojnog Špičeka, je li tako? On je zaslužan za mnogo šta u mom životu. On me je krstio. Dao mi ime Kondor. Kondor? E, to nisam znao. Ceo Radio Beograd je
Posle toga mene znao kao Aca Kondor. Aca Kondor. A ispričat ću zašto. Ajde, čujemo odmah zašto. A ovo sa leve strane, to je muzički urednik, ona isto, nažalost, nije živa. Sjetit ćemo se kasnije, nego reci ti meni od tvojih nadimaka, jesi imao još neki nadimak u životu, pored Kondora? Ne, mene su u školi, ja sam poznat u školi bio kao Aca Mačak. Međutim... Ali ovo Kondor... Evo, zato što smo mi išli po celoj Jugoslaviji, on je imao te neke ideje, sačuvaj Bože, čega se on sve nije setio. I te zime idemo da snimamo brodove u Zimovniku. I dođemo u Bogojevo i tamo led skroz okolo, brodovi usidreni, nikud ne idu i to. I uđemo mi na jedan mađarski brod. Preko neke daske, nekako smo prošli, ušli na brod i odemo kod zapovednika broda i pokojni Špiček pita njega, a kako se vi zovete? A on kaže, Šandor. Pa je vam to pravo ime? Nije mi pravo ime, kaže, moje pravo ime je Aleksandar. A on kaže, imam i ja Aleksandar, a neće biti Šandor, nego će biti Kondor. Sjajno. E, ovdje vidimo braću. Braća Negovanović, jel' tako? Tvoji dobri, veliki prijatelji, snimali, veliki saradnici. Da, to je kad smo snimali... Ko zna koliko i ko zna za koga. Album njegov, tada smo snimali, tad kad je Da ljubim drugu ne mogu, kad je... To je to. Znači, te godine, početak 80. godina. Da. E, a ovdje vidimo, šta vidimo ovdje? Vidimo jednu vrstu celivanja, jel da? Palo celivanje u studiju. A vidiš da mi ljubi moju majstorsku ruku. Pogledajte šta je poštovanje, poštovani prijatelji. Veliki maestro Novica Negovanović. I on je veliki. Ljubi ruku velikom maestru u svom poslu, gospodinu Aci Radojičiću. I on je izuzetan, kad sam govorio o stilu svirke. Jeste. Neponovljiv Novica. Nikoga nije kopirao. Neponovljiv. I jedan od najvećih, ja to potpisujem. Nemirne prste. Jedan od najvećih. Upravo to. I evo da sve to začinimo ovom slikom iz tvog radnog ambijenta. E, to je moj studio. To je tvoj studio. Beše Arton, jel tako? Arton. Čuveni Arton. Jeste. Pa jeste čuven i još uvek postoji, ali nema posla. Takva su vremena. E pa to je život. Da. To je život. Dragi moj prijatelju, gospodine Aco Radojičiću. Reći ću ono što sam rekao i na početku. Ova emisija ne može parama da se plati. Pa nismo, znaš šta nismo? Novicu Uroševića moramo da se dotaknemo. Hoćemo, nismo ali mnogo, ali evo. Nismo za safra. Pošto nam je ostalo 5 minuta vremena. A, dobro. Evo da se dotaknemo u jednom cugu i Safeta i Novice. Prvo da kažemo kako je Safet Isović dočekivan od strane tebe i Radio Beograda. To je zanimljiva priča. Evo ovako, nećemo da dužimo. Dobro. Radio Beograd je imao jednu zabavnu emisiju koja je išla u večernjim satima. Mm-hmm. I kad smo mi rekli njima da dolazi Safet da snima u Beogradu, onda su oni poslali reportera na stanicu i direktno uključenje... Na autobusku ili na željezničku stanicu? Na željezničku. Na željezničku stanicu? Na željezničku. Poslali su reportera i direktno uključenje je bilo u Radio Beograd te večeri. Kad dolazi Safet Isović? Jeste. Koja je to godina? Od prilika? Pa kad smo snimali to sa Bucom? Koja godina? 87. Pa eto. Bože, gospode. To za današnje prilike meni zaista ne... Pred raspad. Da. Pred raspad države. Znači, 87. godine Radio Beograd uživo prenosio doček Safeta Isovića sa Beogradske Da, Zajče inače, stane. Ja sam sa Safetom prvu ploču snimao Ko se jednom napije vode sa Baščašije. Pesmu Novice Negovanovića. Pesma Novice Negovanovića. Šta reći? I meni su posle iz Sarajeva rekli da je ta pesma ušla u njihovu akademiju nauka kao
nešto što se čuva. Pa znači samo to da je u životu komponovao novice, pa da se ovako pokloniš, a da ne širimo dalje na stotine drugih. Eto, naravno. Toliko o Cafetu, upravo neka tako. Mu je laka zemlja. E, a da pomenemo jednog od najvećih hitmakera svih vremena i najkomercijalnijih kompozitora, jednog od najvećih boema, čuvenog i Kanoleta Novicu. O tome bi mogao par emisija, ali evo, da, u nekoliko rečenica. On je čudo u mom životu. On je čudo stvaralačko. Neobičan, po svemu neobičan, a napravio je takvih pesama koje će večito živeti. On je pokušao i uradio sam mu jedan long play njegovog materijala. Da, gde on peva, tako je. Da, gde on gde peva. Gde ustaj sine i čuvena pesma Umoran je stari ciga. A koja beše ona naslovna? Pa Umoran je stari ciga. To je da, ono... To jest, ali ima on jednu tamo sad. Ustaj sine, majka zove, ustaj sine, zora je... Da, da, da. E da, ustaj sine, zora je... Ustaj sine, da. E, to je čudo jedno. Kako? Kako je on uporan? I tačno upornost je majka uspeha. Mi smo od 4 popodne do 7 uveče snimali samo ta prva dva reda. Nemoj da pričaš. I ne ide mu, i ne ide, i on meni samo odande iz studija kaže, Houston, još jednom. A što Houston? Ovo nisam znao, aj malo i to da podelimo. On je mene krstio doktor Houston zato što sam ja jedini... Kad snimamo pa orkestar pogreši, aha, da ne bi išlo sve iz početka, onda samo kraj osviraju i ja makazama to... A ti makazar, a? Ti to krpiš? Ja makazama zalepim, a makaze jeftine koštaju svega 150 maraka. Antimagnetik makazar. Znači, bio si za Ujkanoleta doktor Houston. Doktor Houston. I okay. Ostao sam za njega doktor Houston do kraja života. Ne, E sad ovde, u ovoj pesmi se... I da, Umoran je stari ciga. Da. Tu se pominje u jednom mestu, u jednom stihu, pa tako reći, jedna pravnička reč, pošto sam ja po diplomi pravnik i bivši sudija, piše, odnosno lepo kaže u tekstu, ne podleže zlobi. Da. I ti to čuješ i šta kažeš Novici Urošević? Pa mnoge tekstove smo mi zajedno... Onako krpili, jel da? Zajedno ispravljali. Ispravljali, da. On je čak mene počastio... dao mi je autorstvo na tekst, jer sam mu ja u toj pesmi ispravio ne ja, nego nas dvojica zajedno. I on mi je u pesmi Kunem se u brata svoga dao autorstvo i ja još i dan danas primam tantijem od svokoja. E vidiš, i to je veliki čovjek. Ali ovo da se vratimo da, ovome, ne podleže zlobi. Ja kažem, pa čekaj, bre, Nole, šta? Pa nije to pravna norma, čoveče. Kako ne podleže zlobi? Ne podleže novčanoj kazni, ja? Dolaziše da ga čuju prijatelji mnogi, a on meni na to kaže, čuti, Houston, čuti. I ja sam mu čuto. I ostalo tako? I ostalo tako. I niko zamerio niko? I ništa, niko nije zamerio. Pored svih ovih drugih emocija njegovih. Inače, on je jedno veliko čudo. Kako je on uopšte sve preživeo to, koliko je imao auto nezgoda do njegovog sela od Požarevca i to. Vrlo buran život. Ali imam uspomena, ne mogu sad da o svemu pričam zato što emisija se bliži kraju. Evo, pošto sam ja ponikao na Radio Šapcu, a i ti si ponikao na legendarnim radio stanicama i na Radio Beogradu i na Studiju B, a pošto sam ponikao u željama i čestitkama, to su mi bili prvi radni zadaci, ovo je tvoja kamera, pa pozdravi koga god ti hoćeš, ispričaj šta god hoćeš u naredna 2 minuta. A što ti je srcu drago, pa i što bi još želeo da kažeš ovo. Sad si me zateko. Zatek, pa dobro. Ja mislim da sam dosta pričao, ali koga hoću da pozdravim? Izvolim. Hoću pre svega da pozdravim svoju suprugu koja je sa mnom izdržala 62 godine. Dozvoli da ti čestitam na tome. Nek vam je sa srećom. Eto, hvala. Evo i ja koristim priliku da pozdravim gospođu. I da pozdravim moju ćerku koja je profesor
na muzičkoj akademiji, čime se ja ponosim, moju čerku Katarinu. Bravo. I da pozdravim sve moje znane i neznane mušterije. Da ih tako nazovem. Žao mi je što nismo imali vremena da spomenem Nadu Obrić. Izuzetno je poštujem i snimao sam nekoliko njenih ploča. Dugo te dugo očekujem i tako dalje. Pozdravit ćemo je i da joj poželimo da pobedi i ovaj četvrti rak po redu. Ja joj želim, neću da pričam o mojim nesrećama. Tako je, a ja ću ti preneti još samo pozdrave, to dugujem iz prve emisije jer se oduševio kad te ugledao. Naš prijatelj Mića Teofilović kaže, a lal ti vera na ukusu koga si doveo. Eto vidiš, nisam stigao da ga spomenem. Naravno, naravno. I hiljade drugih, naravno. Da, on je veliki, Mića Teofilović je jedan veliki srpski čovek. Domaćin. Domaćin. Patriota. I proveo sam i fanatik, sate i sate i fanatik, sa njim. I fanatik za Šumadiju, kakvih nema mnogo u zemlji Srbiji. I to ja sam mu prorekao da će pesma Peva Jujko, Peva Rode postati večna. Nadživeti pokoljenja. I postala je večna. Kao što si ti sa tim tvojim uspomenama. Da si mi živi zdrav, dragi moji prijatelju, veličino. Bio je to gospodin Aca Radojičić, opraštamo se od Ace i od Ujkanoleta, ali se nikad nećemo oprostiti od ovakvih veličina i od njegovih uspomena. Umoran je stari ciga. Pozdrav svima! Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.